Ovih dana su đaci prvaci imali svoje prva iskustva u klupama, a vrtićka deca su imala svoje prve susrete sa vaspitačima. Sam proces adaptacije je naporan i dug, a vaspitačica Nada Gertner, predstavnica Udruženja vaspitača Beograda, će nam ispričati malo više o tome. Prvi dan deteta u školi, sam polazak je veliki stres, veliko uzbuđenje. Da li isto važi i za decu koja polaze u vrtić? Za deca koji prvi put polaze u vrtić je tu daleko veći stres nego prvi dan u školi. Deca su za školu pripremljena jer je sada po zakonu obavezan pripremni predškolski program i svako dete tu godinu pred polazak u školu treba da pohađa, odnosno u obavezi je roditelj da upiše dete, tako da su to deca koje se pripremaju za sam polazak u školu na taj način i njima ne predstavlja neki veliki problem. Taj prvi dan u školi najčešće mu se raduju, malo ih ne poznaju. Na to plaši, a što se deca u vrtiću tiče, prvi dan u vrtiću je vrlo traumatičan doživljaj koliko god oni bili radoznali i ta adaptacija dece u stvari počinje adaptacijom roditelja, jer je roditelj taj koji donosi odluku da mu je vrtić potreban, da dete treba da krene i on je taj koji određuje čak i stepen reakcije deteta. Roditelj koji je svestan značaja vrtića, značaja promene koju dete trpi, će preduzeti sve da olakša svome detetu. Roditelji koji polaze iz pozicije da je to mesto u kome će njihovo dete da se druži i da bude sa drugom decom, da se igra i da bude u okruženju koje po njihovoj roditeljskoj ideji je u stvari idealno za dete, negde svom detetu prave, ajde da kažem, medveđu uslugu, jer se dete nalazi u poziciji da ne može tek tako da se adaptira na novu situaciju. Jedna od situacija koje takođe zavise od roditelja u fazi adaptacije deteta, a jako je važna, je prvi dolazak u vrtić, dovođenje deteta i reakcija roditelja u trenutku odvajanja. Različite su reakcije roditelja, vaspitači u vrtićima pokušavaju da pripreme prvo roditelja, razgovor sa njima, upoznaju ih sa kućnim redom i režimom dana u vrtićima, kada je vreme obroka, kada je vreme spavanja, vreme igre i negde upućuju roditelja da pre nego što dete uopšte krene u vrtić, počne da usvaja taj režim i da se taj režim dana i kod kuće organizuje u meri u kojoj može, da bi detetu bilo lakše, jer je veliki problem ako je dete naučilo da spava dugo, da sad odjednom ustane rano, da bude u vrtiću u 8 sati ili da jednostavno posle nekoliko dana treba da ostane da spava ili da jede. U svim vrtićima postoje jelovnici i to je recimo jedan od problema koje se javlja kod dece, različitost u navikama u ishrani i da ne bi došlo do velikog, da kažem, šoka i po dete, najbolje je negde prilagoditi jelovnik pre nego što samo dete krene i nešto od hrane koja je na meniju vrtića počne da se uvodi kod kuće ako već nije slično ili postoje neke razlike. Tako da su ti ovi nivoji adaptacije u stvari jako različiti, počinju od roditelja, a samo dete. I to je negde najznačajnije i za roditelje i trebalo bi da razmišljaju o tome, je potpuno nova sredina, potpuno novi ljudi oko njega, potpuno nova deca. Čak i deca koje su navikle da budu u okruženju dece, naći će se u poziciji da ne poznaju nikoga. I onda se javlja strah od nepoznatog kod dece, a ako roditelj, naravno, odreaguje na dečije negodovanje time što će da ga vrati kući ili na njegovu plač time što će produžiti objašnjavanje sa svojim detetom i ubeđivanje, šalje jako lošu poruku detetu, a ne daj Bože da se rasplače, jer onda imamo situaciju da će to detetu baš da predstavlja jedno traumatično iskustvo. Ali, da kažem, to su neke krajnosti i nešto što se vrlo često dešava u vrtićima, tako da je jako važno i kad roditelj upisuje dete u vrtić, vaspitač budući daje informacije roditelju kako treba i taj rastanak da izgleda sa detetom. Kome teže pada rastanak, roditeljima ili deci?
Pa vrlo često roditeljima. Vrlo često roditeljima zato što način na koji roditelji reaguju, zato sam rekla ti neki prvi nivoji adaptacije su u stvari na roditeljskoj strani. Sve ono što roditelj priča pred detetom, sad je jako važno stvori u stvari koji je uzrast deteta. Jer mi u vrtićima imamo i jaslene grupe dete od godinu dana, ipak na jednom razvojnom nivou potpuno drugačijem nego dete od 3 ili 5 godina. Tako da su potpuno različite i reakcije. Dece do 3. godine se najčešće igraju sama, vole društvo dece, vole da gledaju, ali je njihova igra vrlo samostalna, za razliku od deteta koje ima 5 godina, koje je daleko radoznalije, razvijenije mašte i ima potrebu i da uči i da saznaje i potrebu da deli sa drugom decom svoje iskustva i da se druži sa njima. Tako da u skladu sa tim i te adaptacije se odvijaju na različite načine, ali reakcija roditelja, način na koji priča o vrtiću, način na koji priča o vaspitačima, dobrim delom opredeljuju reakciju deteta na adaptaciju. Adaptacija inače u vrtićima teče vrlo postepeno, vrlo je individualna, vrlo je različita od deteta do deteta i ne postoji univerzalna adaptacija. Jer nekom detetu to ide daleko brže, nekom sporije, reakcije su nekad burnije. Vaspitači imaju običaj da kažu da je mnogo dobro ako dete isplače svoje suze odmah na početku. Deca koje dolaze u vrtići ne plaču, najčešće kasnije imaju daleko burniju reakciju i težu adaptaciju, teže se prilagođavaju na sam vrtić i na ostajanje u vrtiću. Rekli ste da ne postoje univerzalni recept, ali da li postoje neki saveti koje biste dali roditeljima kako konkretno da se ponašaju kada deca krenu jednom u vrtić, kada počnu da drame, plaču, traže povratak kući, kad neće da ustaju? Pa jedan od načina sam navela, to je upravo to da se upoznaju sa režimom dana u vrtiću i da taj neki kućni red prilagode. Da pričaju vrlo pozitivno o vrtiću, ali da ne insistiraju na tome, jer ako bismo pitali decu ili se stavili u njihovu poziciju, njima to baš i ne izgleda kao samo mesto za igranje, jer je to mesto gde moraju i da skupe igračke, gde je drugačija vrsta reda funkcioniše nego u nekim kućama, naravno ne u svim. Savet je da taj rastanak ne traje dugo sa detetom, jer mu samo otežavamo i dajemo mu mogućnost da nas ubeđuje kao roditelje da ne treba da ostane, onda naravno roditelj pokaže svoju slabost, što je najgori deo, i ako vrati dete, podlegne dečijim suzama, ta adaptacija će postati daleko teža, tako da evo molim roditelje da ako već krenu u vrtić i opredele se da je detetu mesto u vrtiću, da budu uporni, da rastanci ne traju dugo, da budu vrlo kratki i da naravno uvijek ispoštuju ono što su rekli svome detetu. Ako su rekli doći ću posle doručka ili doći ću posle užine i posle toga ćemo da radimo nešto što već oni obećavaju deci, ne treba to nikada da bude kupovina, da to ispoštuju, deca ne žele da se osete izneverenim i toga se jako plaše, jer će početi da se pitaju, možda niko po njih neće da dođe. Ipak je, dete nema iskustva sa vrtićem, potpuno je sve novo za njega i taj deo je jako važan za decu. Postoje li roditelji koji prosto odustanu od vrtića, od svoje adaptacije deteta i ispišu dete? Naravno, mada su takve situacije vrlo retke i najčešće se dešavaju kad u stvari već postoji alternativa, to su čuveni baka, deka servisi, jer ako ima mogućnost da bake i deke čuvaju unučiće i imaju mogućnost da ih vrate. Vrtići su pre svega napravljeni za decu roditelja koji rade i koji nemaju decu gde. Bake i deke imaju svoj svet koji deca veoma vole. Njima pripadaju oba sveta, da se razumemo. Dakle, porodica je jako važna, ne može vrtić da zameni ni baku, ni deku, ni tatu, ni mamu. Oni mogu samo da se međusobno upotpunjuju i da daju detetu jedan bogatiji život i bogatije iskustvo. Ali ako vratimo dete iz vrtića, jer ima izbor, čuvat će ga baka, sledeći pokušaj da dete ostane u vrtiću biće još burnije, roditelj će ponovo da ga vrati i na kraju će da odustane, što nije dobra poruka za dete,
jer će početi to da prenosi i neke druge životne situacije. Pa ćemo doći i do pozicije da treba da krene u pripremi program koji je po zakonu postao obavezan ili u školu i tada će pokušati da, ako mu se ne dopada ideja, da na isti način reaguje i ostvari ono što misli da treba. I postoje li konkretni načini na koji roditelji odmažu i koji su to? Pa upravo situacije u kojima ne slušaju ono što im vaspitači kažu. Roditelji bi ipak negde trebalo da shvate da mi jesmo uslužna delatnost, ali se ovim poslom bave obrazovani vaspitači. I vaspitači koji su učili i predškolsku pedagogiju i predškolsku psihologiju, dakle sve ono što je neophodno za poznavanje dece, koji odlično poznaju razvojni uzrasni put dece i način koji može da im se pomogne i koji su vrlo svesni da je svako dete svet za sebe i da ne postoji potpuno identičan način. Tako da molimo roditelji da uvaže pre svega svoje dete i kada vaspitač kaže da nije vreme da dete ostaje ceo dan, da to negde poslušaju. Vrlo smo pobornici toga da je bolje da ta adaptacija traje, a inače negde traje u proseku oko 2 nedelje najčešće. Međutim, naravno, nisu sva deca u proseku. Tako da kod neke dece to može da traje i duže, da ispoštuju to zarad svog deteta, jer dete koje se jednog adaptira na vrtić do samog polaska u školu, to dete neće više imati reakciju. Tako da je u stvari najbolji savjet upravo to, slušati vaspitača i nešto što je jako važno, a gde roditelji takođe prave grešku u tim situacijama, jeste da zanemaruju trenutak koji je deci jako važan. Prvi vaspitač sa kojim se dete sretne je osoba za koju se dete vezuje u vrtiću. U grupama ima još po jedan vaspitač ili dva, međutim taj vaspitač je uvek najbolji. I onda roditelji vrlo često budu u iskušenju da pred svojim detetom komentarišu vaspitače, jer taj neki drugi vaspitač je manje kvalitetan ili manje dobar, zato što dete više, pod znacima navoda, voli tog nekog vaspitača. Najčešće te emocije dete prebacuju upravo na vaspitača koji ga prvi put sačekao i kod koga se adaptirao. Treba im vreme da usvoje i da prihvate i druge vaspitače i deci je to jako važno, tako da evo, molimo roditelje da ne prave tu grešku i da zbog toga klasifikuje vaspitače na dobre, loše, bolje ili gore, jer prenose detetu jednu poruku nepoverenja prema tim ljudima i otežavaju upravo situaciju koja je dovoljna sama po sebi kompleksna. Ovih dana se takođe uključuju u vrtiće i deca iz programa inkluzije. Kako to izgleda, ta adaptacija? Pa ni gore ni bolje nego druge adaptacije, u zavisnosti od smetnji u razvoju koje dete ima. Svaka vrtićka grupa, maltene u celom Beogradu i u celoj Srbiji, ima neko od dece koje imaju smetnji u razvoju. I, kažem, opet u zavisnosti od smetnji koje dete ima, tako teče i ta adaptacija. A kako se druga deca adaptiraju na decu? Deca nemaju problem, odrasli ljudi imaju problem. Deca nemaju problem, deca prihvataju decu, neko ima plave oči, neko ima crne, neko ima dugačku kosu, neko kratku, neko možda nosi naočare, neko ima problem sa hodom ili sa sluhom. Deca tu prihvataju najnormalnije, upravo to, kao razliku između crnih i plavih očiju. Tako da što se same dece tiče, tu ne postoji razlika i ne postoji problem u samom prihvatanju. Mnogo veći je problem kada imamo situacije da su to teža oštećenja kod inkluzivne dece i da oni ne mogu da prate to što se dešava, da dešava se situacija da se remeti kompletan režim rada u grupi, da se vaspitači maksimalno trude da pomognu i da na momente budu vrlo očajni jer ne mogu da pomognu toj deci. Tako da negde bi trebalo ispratiti koliko je efikasna inkluzija u nekim slučajevima. Dakle, različiti su, kažem, potpuno svako dete je za sebe,
a kažem, to isto važi i za decu u inkluziji, jer oni, bez obzira na individualno planiranje, postoji potpuno drugačiji način rada koji je individualizovan kad su deca, inkluzivna deca u pitanju, i sve se prilagođava njima, odnosno njihovim razvojnim mogućnostima u kojima se nalazi. Šta je to što će deca tokom tih prvih nedelja, meseci u vrtiću zapravo naučiti što ne bi naučili kod kuće? Kakav je to program? Pa naučili bi sve to kod kuće. Dete uči samo od sebe, dete uči kroz igru. Ono što je značajno i što možda izdvaja vrtić jeste upravo to što su u kolektivu, što uče da budu samostalni, i ono što su negde roditelji, to vaspitači među sobom sve češće zaključuju, u stvari ne daju deci dovoljno prostora da postanu samostalna i nezavisna, i to je jako važno. Deca u vrtiću uče upravo to, da komuniciraju sa drugima, jer smo, Udruženje vaspitača Beograda je sprovelo jedno jako veliko istraživanje, odnosno dva velika istraživanja, kakav uticaj imaju mediji na razvoj dece. I još jedno, kako odrastaju naša deca, i dobili smo poražavajuće podatke da nam deca, čak i vrtićka koja, dakle, veći deo dana borave u vrtiću, provode sate i sate posle toga ispred TV-a ili ispred računara, bez neke velike kontrole roditelja, da su zanemarene osnovne potrebe deteta, a to su potrebe za fizičkim kretanjem i potreba za komunikacijom. Nije problem u sadržaju ni televizije, ni računara, ako neko ima ko će detetu, prilagođeno njegovom uzrastu, da da objašnjenje. Ako dete tumači iz svog iskustva, imaće različite tumačenje, praviće se različite konfuzije u njihovim glavama. Tako da negde u vrtiću je to jako važno, jer smo upravo ta komunikacija i razvoj govora, svakako šta god učili ili ne učili, kako god to neko sa strane gleda, ono što je jako važno jeste upravo to. Da deca imaju s kim da razgovaraju, da vaspitači razgovaraju, rade na njihovom razvoju govora, razvoju komunikacije, njihovim nastupima pred grupom, što im je jako važno kada budu pošli u školu, da usvajaju neka elementarna znanja na tom uzrastu, i društvene odnose, odnose prema drugima, što ne mogu u nekim porodičnim situacijama. Ali je jako važno da uvek postoji posle vrtića vreme kada roditelj bukvalno jedan deo svog vremena i prostora posveti detetu. Ne preko varjače dok se kuva, i ne preko novina ili preko utakmice da odgovara kratkim nekim pitanjima dece, nego upravo da posveti vreme da razgovara sa njima šta je to što su radili u vrtiću, šta je to što im se dešavalo, jer je to deci jako važno. Ta deca će da odrastu i da odu od roditelja, i to je negde činjenica, a desit će se da im nismo rekli sve što smo hteli. Dakle, to je vaš savjet za kraj roditeljima čija su deca upravo pošla u vrtić? Da, upravo to, i pored te adaptacije i pored toga da slušaju roditelja, mislim da je jako važno reći i za situacije kada se rodi drugo dete u porodici, da je to najpogrešniji period da dete krene u vrtić. Jer se tada, obično, ta deca dovoljno su zgranuta što je stigao novi član porodice u kuću. Oni su bili centar sveta, zauzimali glavno mesto u maminom, u tatinom životu, bakinom, dekinom. I onda se sada pojavljuje konkurencija prema kojoj oni ne znaju kako da se ponašaju, koja uzima sve vreme mamino, a da oni odjednom moraju u vrtić. Em se nisu snašli u tim nekim novim okolnostima koje su im se dogodile u samoj porodici, em su se našli u situaciji da promene potpuno okruženje i da dođu u jednu potpuno novu sredinu o kojoj ne znaju ništa. Tako da, evo, još ako je do saveta, još jedan savet za roditelje koji su dobili bebu i koji su, da kažem, sveži roditelji po drugi, treći put, da misle i na stariju decu, i da koliko god im to možda bilo teško i naporno, ipak odvoje još malo vremena da dete negde nađe svoje mesto, odnosno shvati da nije izgubilo ni svoju poziciju, ni svoje mesto u toj porodici. Ovo je
je bila emisija Na kauču, a mi se nadamo da su vam ovi saveti vezani za adaptaciju dece na vrtiće pomogli. Nastavite, pratite program Srpske naučne televizije.